ali u svakom slučaju jedna super cool devojka i molim vas pozdravite aplauzom prijatelje Ružica Udirović. Hvala na ovom filmskom uvodu. Jeste, istina je, dešavalo se sve i svašta. Ja sam Ružica Udirović, hvala na pozivu da prisustvujem. Sve je počelo pre neke 4 godine, kada sam dala otkaz u korporaciji i počela od nule da se bavim nekim svojim privatnim biznisom, odnosno slikanjem portreta, ulje na platnu. I to je meni bio hobi prethodnih 20 godina, ali nekako je to preraslo u nešto mnogo više. Sad, ja ću danas da pričam sa aspekta prodaje slika, ako neko odluči da se bavi ovom vrstom, a da spada u onaj procent 95% ljudi koje još nije video agent, još nije prepoznala neka galerija i osjeća se prosto neprimećeno. Ne znam odakle da krene, da li od društvenih mreža ili od čega, da li možda ne rade dovoljno dobro ili kako god, bukvalno kreće od nule i ne znam šta ga čeka, pa možda neko mi i pomogne. Sad, kako je to sve počelo? Ja sam završila zapravo ekonomski fakultet, nisam u ikom akademiju, i odmah sam počela da radim u korporacijama, vremenom sam napredovala, počela sam od pozicija bazičnih prodaje, rada sa privrednim licima, rada na terenu kao komercijalisti, kada bukvalno ređete kilometražu, radite kod targeti i umirate 12 sati dnevno, pa sve do pozicija da sam bila PR banke nekoliko godina i poslednja ta neka pozicija, moj vrhunac u toj marketing karijeri, nazovimo ga vrhunac, je bio da sam vodila marketing svih zemalja Evropske unije za jednu italijansku kompaniju. To zvuči jako fancy i lepo, ali sve ima svoju dobru i lošu stranu i jesam, imala sam burnout, kako se to kaže, otišlo zdravlje, ali to je bio moment kada više vi ne znate da je dosta, ali vam telo kaže da je dosta i date otkaz, a nemate plan B, nemate drugi posao u zaleđini koji vas čeka, imate ušteđevinu, sa stvarno pričamo o svojom kako to izgleda u ovom slučaju, za sledeće 3 meseca života u Beogradu sa sve plaćanjem stanarine i što ćete vi sad sa tim da radite i kako ćete da se snađete. Pre nego što počnem, 4 bitne stvari su tu meni pomogle i iskustvo jesam imala u smislu marketinga. Prva i osnovna stvar, većina vas to zna, da živimo u ovakvim vremenima, digitalni marketing. Ja jesam imala veliko strateško marketinško znanje, ali je poenta da vi počnete da učite digital marketing u smislu da ste radnik, da imate svoj profil koji ste otvorili i da to znanje obnavljate konstantno svaki kvartal, jer je to stvar koja je živa, menja se i ja i dalje učim na mesečnom nivou. Oni koji nemaju puno iskustva u tome, uvek toplo preporučujem, to je investicija od oko 50 €, kursevi digitalnog marketinga, sasvim digitalno profil na Instagramu, ne znam, Masterbox kursevi, i tako dalje. Milan Magov, influencer, isto ima odlične kursevi digitalnog marketinga za male biznise. Prosto to je nešto što, iako znam, opet kupujem da osvežavam znanje, jer to je jedna investicija koja vam toliko drastično pomogne u prezentaciji, prodaju i svemu. Sad kad kažemo digitalni marketing, tu ima jedna stvar, to je jedan dramatičan izlazak iz zone komfora, pogotovo za ljude koji su duši umetnici, introvertni su, izlazak u javnost, izlazak pred kameru, iako je to neka mala publika, u početku od par pratilaca, to je vaša javnost, bez obzira što su samo zapratile tetke i nešto zna, ali opet to je nešto gde učite o sebi i učite uopštenu komunikaciju. Za one koji gledaju, ovde neće biti promene slajdova, ja prezentaciju samo u mene gledate, pa se ostavite moje reči. Sad, to je ta prva stvar, digitalni marketing, međutim, generalno kod njega neću se dugo zadržavati, ne želim da idem toliko u detalje da se održi ovo predavanje. Ono što je mene dovelo do ovog broja pratilaca je konstantno ulaganje u
reklamiranje, odnosno u boost objave. Sad, mnogi kada kažem, koji se manje razumeju, reklamiranje kaže, ja pa kupila si pratioce. Ne, nisam kupila pratioce, zato postoji drugi alat. To je ono kad vam iskaču Instagram profili koji vam nude, evo za 20 evra imate 3000 pratilaca i više za koliko god para. Boost je naravno kada stavite objavu fotografije svoga rada, kliknete ono dugme, promovisati i to ljudima iskače kao sponsor red, naravno ukoliko pristane neko svojom voljom, ukoliko mu se svidi, klikne na to da na vaš profil i ako želi zapratila, znači nije ništa bez svoje volje uradio ili je kupio. To je po meni donelo najviše rezultata, što u prodaji slika, što u stvaranju neke zajednice i targetiranju publike koja me prepoznaje. Odmah da vam stavim do znanja, većina mojih klijenata nisu kolekcionari koji leže na parama, tako dalje. Većina mojih kupaca su, ajde da kažem, neki sloj stanovništva koji prepoznaje važnost umetnosti slikarstva i može da izdvoji neki novac, da li jedne, dve, 3 stanarine, neću da preteram ako pričamo o stanarima za Rusu u Beogradu, ali generalno u tom nekom smislu imaju želju i ljubav i dalje cene taj neki neštamparski deo posla, da vam kažem, po pitanju portretisanja. Tako da to je priča koja je možda najbitnija bila u celom mom poslovanju. Bez toga ja verujem da danas ne bih stajala ovde i ne bih pričala sa vama. Ovo ostalo su naravno povezane stvari koje ću da povežem, koje će da se nadograde na ovu prvu, ali evo, jedna čista mala djelić koji će vam biti zanimljiv. Igrom slučaja, juče uveče sam bila pozvana na večeru gde su bili umetnici koji su priznati i neko je tu i učestvovao na bijenalima i zaista su išli nekim dijametralno suprotnim putem od mene. U smislu, ja sam se našla u društvu ljudi koji su prepoznati od agenata, koji su završili likovne akademije i koji zarađuju lep neki novac. I prosto, ja sam njima rekla da nije bilo mog digitalnog marketinga i ja sigurno danas ne bih večera sedela tamo sa njima i pričala sa njima, niti oni nešto, ali međutim ja vidim da su oni skeptični, prosto nisu nikad bili u poziciji da im treba taj alat. Znači, prosto su smatrali, pa nije, mogla si ti bez toga ulaganja u digitalni marketing. Ali zapravo, koliko god dobro i kvalitetno da radite, doslikavate šoljice, lupom sada, neće vas niko vidjeti. Vi organski možete da dođete do određenog broja pratilaca, ali prosto sve digitalne platforme tako funkcionišu, mora se plati. I to je taj deo koji mora malo da boli, ali bez ulaganja u marketing i sam marketing bez novca nema neku veću vrednost. Dalje, ono što je sledeći drugi moment veoma bitan, to je moć komunikacije, networking, pregovaranje, da tako kažem. Ovo što ću sad da kažem, možda sam 2 puta rekla ili predložila nekome ko je došao iz sveta umetnosti ili je tek završio likovnu akademiju, ali to je prosto bio moj dobronameran savjet, jer je moj put bio sličan, pa možda pomogne. Ljudi, pogotovo mladi ljudi u 20-ima, koji su imali iskustvo da rade kao komercijalisti u korporaciji ili bilo koji vid prodaje, gde ste vi pod targetom, pritiskom, vaš mozak se prilagođava kako da iskomunicirate da do kraja dana, meseca ispunite target, odnosno prodate određenu kvotu nečega. U mom slučaju, ja koja sam bila introvertna i zaista nisam imala, ja sam primljena da radim taj posao, nisam bila tipična komercijalista, ali snašla sam se na razgovoru za posao, ali nisam osoba koja ide, cima ljude, ume da proda nešto i komunicira, ali kada vas neko prosto šutne i baci u vatru, vi morate da se snađete. Meni je tada, taj period, bio odskočna daska za sve ostalo u životu, pa čak i dan danas za prodaju slika, u smislu komunikacije, u smislu da i kada vas kupac pita nešto u inboxu, otvorili ste Instagram profil, boostovali ste objavu i evo prvih ljudi zainteresovanih u inbox, kako se priča, ne iz pozicije ega, ne iz pozicije gde možete od starta upropastiti nešto.
za ove 4 godine sam upoznala 100 do 200 slikara, uspešnih, neuspešnih. I čula sam razne priče. I oni koji su išli mojim putem i oni koji nisu. Generalno na ovim prostorima, pričam iz SFRJ zemlje, vlada neka, hajde da kažemo, predrasuda o slikarima i da kada žele neku sliku, odu na nečiji profil, malo im je frka u inbox da pitaju slikara direktno šta žele, koja je cena, pošto imaju, da kažem, neki trip da su slikari u fazonu zatvoreni, da će možda biti talk to the hand, pričate sa mojim agentom, ili nekako zatvoreni u komunikaciji. Kada se izlazi u tu javnost, dobro je prikazati sebe kakav jesi. Same fotografije vaših radova vam neće prodati sliku. Šolja, lupom, sad šta god da se radite, a da je neki ručni rad ili tako neki umetnički posao. Vi se morate predstaviti kao osoba da bi ljudi stekli poverenje i opuštenost da vas pitaju nešto u inbox. I to je jako ključan moment prodaje i stvaranja te zajednice na Instagramu ili na bilo kojoj društvenoj mreži. Ne isključujem postojanje, naravno, web sajta i koja je malo jači Google Adsu i već sve malo pozicioniranju u svrhu pretrage, ali ajde da kažem da su društvene mreže u ovom momentu jači alat za prodaju. Posle ove moći komunikacije i networkinga, naravno, ići na izložbe, upoznati se sa slikarima, svašta ćete naučiti od njih. Moj neki kec u rukavu je bio u tome što upoznajem slikare, ja za uzvrat nudim informaciju o digitalnom marketingu, a oni meni nazad informaciju šta ja da popravim u svom slikarstvu. Meni je to pomoglo i ja sam nazad njima davala neku vrednost, da mi se samo došla, iscimala čoveka, došla u studiju, postavila 20 pitanja, hvala, super, ništa, to je to i odluk ja sad. Mislim da ipak da se osjetio da je dobio nazad nešto od mene, neko moje znanje koje će mu možda pomoći u predstavljanju društvenih mreža. Šta god svako od nas ima isto nešto, šta još zna i neko znanje koje može da u nekoj razmeni upotrebi. Sad, ono što bih spomenula je neki, u toj, još uvijek smo kod druge stavke, komunikacije, taj deo PR-a koji gradite o sebi, sebe kao brenda. Nekad treba reći, naravno ne, naravno nije baš pametno ići u široke mase i svašta nešto. Jedan tipičan primjer je da sam bila pozvana, kad sam već stekla neku popularnost, da budem gost u jednoj našoj lokalnoj televiziji, popularnoj, gde je kvalitet sadržaja sumnjiv i popularan. I da je ideja bila da je to neko nedeljno popodne emisija, koncept između Leje Kiš i Šarenice Žikine, gde su svi veseli, igra se kolo, tu je prasaće pečenje, a ja ovde slikam i radim neki portret uživo. I to su mi naravno odmah nabacili cifre riča, gledanosti, engagementa, koliko bi to moje popularnosti doprinalo, ali da li ja želim tu publiku, mislim, da li ja želim tu ciljnu grupu. I ja sam to odbila, nikad mi više nisu pozvali na tu televiziju, možda sam nešto popustila u životu, ali prosto to je bio neki moj put gdje se nisam prepoznala. Treća stavka koja je atipična za većinu umetnika je ekonomski način razmišljanja. Šta to znači? U mom slučaju, kao završen student i postdiplomskih studija na ekonomiji, prvo što mi spere u mozak je poslovanje bez zaliha. U mom slučaju to znači konstantna anksioznost ako ja vidim slike iza sebe koje nisu prodate. Trošak zaliha je trošak i padam u potpuni trans, da već posle 6 mjeseci imam pravilo da rasprodajem sve što nije prodato po popustima. Mnogi mi kažu, ali ti tako spuštiš cenu koju posle nećeš moći da podigneš svojih slika. I to je apsolutno netačno. Vi uvek cenu menjate, formirate. Moj savjet je da se ne objavljuje javno, jer prosto to veoma varira. Varira, možda vi iz godine u godinu napredujete i vidite da vaš kvalitet rada se menja i napreduje i povećavate svoje cene. Nije isto cena pre godinu dana, 2 godine ili kada je nešto bilo na popustu, tako da ne verujem nešto u tu priču da se ne može lako vratiti ta cena.
Dalje, svaka slika koju sam prodala sam 30% uložila u marketing. I to mi je kao sveto pismo, nekad i više, bez tog konstantnog ulaganja, ne verujem da bi se išta postavilo. Nekad rezultati nisu dobri, nekad ima padova, nekad ima uspona, zavisi od algoritma i promjena i svega što morate da menjate, prilagođavate se i pratite. Ali nekad ima odskočnih nekih momenata i rezultata. Sad u ovom momentu je TikTok mreža na koju polako svi prelaze, tu imamo jednog TikTokera, ali u mom slučaju uvijek sam pomišljala, ali tamo nije moja ciljna grupa, to su još mladi ljudi. Međutim, to će sutra postati moja ciljna grupa. Ti mladi će odrasti na TikToku kao što su mladi odrastali neki na Instagramu i postali moja ciljna grupa među vremenu. Eto, to je to kod društvenih mreža što je malo konstantno zahteva prilagođavanja. I generalno ima još neke dve cake. Jedno je da bih pravila svoju zajednicu i zadržavala postojeće klijente, svaki sledeći ima popust kod mene. Naravno sad zajednica, odmah se misli na community, na social media, ali realno to je grupa veoma različitih ljudi koji prate opet tu neku tematiku koju ja radim. I uvek je na kraju, što sam primetila kod bilo kakvog pregovaranja, prodaje, slike, od čega god bitan, da zadržite osjećaj kupca, da se na kraju osjeća dobro, u smislu da misli da je dobro prošao. Da li to ima veze s našim mentalitetom? Da većina naših privrednika, preduzetnika razumeli se, ne razumeli se umetnost, ako se iscrpuju da su oni dobro prošli, da će to sutra vrediti mnogo bolje, ili to zapravo vredi mnogo više, pa je opet dobro prošao. Neki trik u glavi tu postoji i kad se time pratim, prodaje nekako bolje. Došli smo do poslednje četvrte stvari, možda i jedne od najbitnijih. Kako sam ja celu ovu priču pristupila kao preduzetnik, što nije isto što i umetnik, ali moralo je da se nekako potire kada ste navikli na to da svaki dan idete na posao i radite za drugoga, ginete dnevno 10 sati za drugog, da nećete se pitati na tom radnom mestu, koliko bih ja uradila da sve ovo na dnevnom nivou sam uliko trudim za sebe, koji bi rezultati za moj privatni biznis bili. Onda dođete u tu poziciju i vas prosto mrzi da ustanete. Jedan od najvećih izazova je bilo samodisciplina, u mom slučaju konkretno, i mislim ne samo u mom, koliko sam pričala sa ljudima, veoma čest slučaj u preduzetništvu. Upornost definitivno i bit će teško, bit će uspona i padova, ali dok se ne odustaje, apsolutno sam ubeđena da rezultati dolaze i dugoročno. Tako da, to bi bilo to. Hvala vam puno. Ako neko ima pitanja, može ili može i posle na pauzu.